Pre nego što video počne, želeo bih da posetite kanal Ante Vrankić, zato što se lik stvarno dosta trudi oko videa, ima kvalitetne videe i zanimljivi su. Link njegovog kanala imate u deskripciji. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenica, dobrodošli u novi video. Ljudi, u današnjem videu snimat ćemo pitanja i odgovore sa mojim mlađim bratom. Postavili ste oko 200 pitanja, tako da ja sam izabrao 18-19 najboljih i najkreativnijih. Također, najviše vas je pitalo kako se on zove. Pa to je dokaz da nikada ne čitate opis videa. On se zove Stelan za sve one koji nisu znali, tako da, eto, to nisam želeo da ubacim u Q&A, zato što sam u opisu videa već to napisao, ali ljudi ne čitaju to. Ante pita, hoće li tvoj brat ikada početi snimati kao i ti? Stelane, da li ćeš početi? Da. Kad? Kad napravim 10 godina. Emko pita, koji ti je cilj na YouTube-u i da li si srećan sa ovim što si postigao? Da, naravno, srećan sam. Cilj na YouTube-u neki određeni, da kažem, baš nemam, eto, možda 100.000 subscribera. Prešao sam 10.000, to mi je bio cilj, tako da za sad je 100.000, vidjet ćemo što će mi biti dalje cilj. Da li te Stevan podržava u tome što radiš? Stevan, da me podržavaš? Da. Kakav mi je kanal od 1 do 10? 5+. 5+! 5+! Zašto 5+? Šta mu fali? Ne snimam Minecraft, jel? Zato, a? Slobodan pita koliko si novca potrošio na opremu. Moram ljudi da vam priznam, na opremu sam potrošio milione i milione. Danica pita da li bi ti bilo žao da ti hakuje YouTube kanal i šta bi uradeo. Naravno da bi mi bilo žao da mi hakuje YouTube kanal, zato što, mislim, ono, logično je, brate, kome ne bi bilo žao, svi se mi trudimo za naš kanal i šta bi uradeo, to ne znam, ali nadam se da se to neće desiti. Koliko ste dugo braća? Stevane, od kad smo braća? Koje godine si rođen, ili znaš? 27. jula. Koje godine, nekog datuma? 2009. godine, znači 7,5 godina smo braća. Ivan pita zašto ne odgovaraš na poruke u inboxu. Na poruke u inboxu ne odgovaram zato što mi je ispamovan, ne mogu da stignem na sve da odgovorim. Na neke odgovaram, a na neke ne. Koliko si visok? Ja sam visok 158, tako nešto. Koliko ti je brat visok? Brat mi je visok, znači, otprilike za glavu i po je niži od mene. Također, neki od vas su mi pisali da je on viši od mene. Znači, ja ono kad sam vidio nisam mogu da verujem. Zato što u prošlom klipu ja sam ovako sedeo, bukvalno ovako, a on se ovako ispravio. Izgledalo je bukvalno kao da sam ja ovako niži od njega. A inače, kad ustanemo, sad se to ne vidi, viši sam od njega za glavu i po, tako da izračunaj 158,9 minus glava i... Ako budem u klipu, pozdravi me. Pozdrav za Bogdana. Andrijana, za Goldenita pitanje, omiljena pesma, Cake by the Ocean, za brata, omiljena igrica. Koja ti je omiljena igrica? Stani, stani. Ja mislim da je Minecraft. Da li sam u pravu? Nije sad baš. Ne, sad, ne laži, ne laži, nemoj da lažiš. Nije znači, nemoj baš. Da lažiš. Ne, to je on namjerno rekao kao da ja ne bi bio u pravu. A i koja ti je baš omiljena igrica? Sad mi je omiljena nova igrica. Koja? LOL. What the fuck? Dečko, ti nikad nisi ni igrala. Mi se sviđa igrica. Nikola pita, pitanje za brata, da li misliš da će Goldenito stići do 100k suba i dobiti silver play button? Stane, da li to misliš? Da. Kad? Za 2 godine. 2 godine, o, dobar si. Tako ja nešto gledam po statistici. David pita koliko tvoj brat ima godina i da li gleda Serbijana. Stan ima 7,5 godina, to smo već rekli. Zapravo bolje da kažem 7, on govori 7,5 kao da bi bio stariji. I da li gleda Serbijana, pa... Ajde ti odgovori. Mene je blan da kažem. Ne, ljudi, on ne gleda Serbijana, samo što uvek kad ustanem ujutru vidim da on ovako gleda u telefon i neko govori gdje ste bre ljudi? Mateja pita kada si dobio brata, da li si bio srećan? A, Mateja, mislim, niko nije srećan kad dobije brata, niti šta. Ljudi, šta vam je? Naravno da ću biti srećan, mislim, to je tako logično pitanje, onako svako zna na to odgovor. I drugo pitanje, hoćeš li snimati CSGO? Da, snimat ću, ne znam tačno kad. Pozdravi me, pozdrav za Mateju. Pitanje za brata pita Silvija, je li je dobar brat Kristijan? Stevane, moraš da kaže da sam dobar. Ljudi to moraju da znaju, da ne bude kao da sam ja loš. Razumeš? Razumeš? Ali vi se pravite da ovo niste čuli. Reci, ja sam dobar. I sutra ću te reći to. Ja sam dobar, iskreno. Ne.
Pitanje za Golden Inter, šta si koristio za snimanje na početku, koju kameru? Koristio sam telefon koji sad moj brat koristi, znači na letnjem raspustu sam dobio ovaj telefon, Samsung Galaxy J3 2016. Telefon sa kojim sam na početku snimao je bio Huawei Y550, tako da to je sad njegov telefon i bukvalno većina mojih klipova je snimani sa tim telefonom. I pitanje za brata, da li bi snimao za YouTube? Da. Svako to zna. Svako bi želeo da bude poznat kao Serbijan. I bi ti želeo da budeš kao Serbo? Kako bi mu lepo stojalo? Pogledajte, ljudi. Saima Rame kaže, da li tvoj brat ima još onaj laptop od pre 2-3 godine? Da, ima ga, samo što ga ne koristi jer mu je pao sistem, ali stalno igrom Minecraft, znači verovatno znaš taj laptop iz mog videa House Tour na moru. Tako da, da, odgovor je, ima ga i dalje. Antonio pita, Goldenito, šta ti je draže, pizza ili hot dog? Draže mi je pizza. Za tvog brata, nogomet ili košarka, to jest futbal ili košarka, šta ti je draže? Futbal. Logično. Poslednje pitanje postavio Nenad Bošković. Pitanje za brata, da li te drugari često pitaju za brata? Da. Neko mi čak pita u WC-u. Da, u WC-u u školi, kao da li je to tvoj brat. Ja to ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte ga. Stevane, odjavi video. Lajkujte video i subscribe-ujte se. I šta ja da kažem? Da dođemo do 15.000 subscribe-a. Tako je, tako je. To bi bilo to ljudi. Hvala vam na gledanju. Reci za kraj. Pozdrav. A ne, onako kako ja kažem, pozdrav. Pozdrav.